Jednom prilikom sam imala, sam u stvari rekla da sve je krenulo, u stvari cijela moja seniorska karijera je krenula u stvari sa Pekingom, kad sam ja te godine u stvari prvi put postala svetska juniorska prvakinja i moj odlazak u Peking bila je nagrada za to što sam tamo postigla. I u principu ja sam tamo bila puki posmatrač olimpijskih igara i finala i svega što se tamo desilo. Ja sam zaista bila srećna što sam tamo, što sam imala priliku da imala priliku da budem impresionirana svim onim stvarima koje predstavljaju olimpijske igre. Od same organizacije, takmičenja, apsolutno svega. Ja sam tamo uživala, provala sam više od 3 nedelje. Niko od mene iskreno nije očekivao da ja tamo napravim neki rezultat, jer ja sam imala sam 18 godina i možda sam mogla da se domognem finala, ali obzirom da sam više pažnja obraćala na sve što se oko mene dešava, jednostavno nisam mogla da se fokusiram. Onda usledio je London, gde je stvarno bila neka moja prekretnica kao sportist i mesto gde sam ja trebala da odlučim da li ću da nastavim se bavim atletikom ili neću, posle svih povreda i svih problema koje sam imala. Mnogi su rekli da je to skromno 11. mesto i skromno finale, ja stvarno sam izvukla sve iz sebe, ja sam uradila ono za koliko sam stvarno i vredela. Rezultat jeste bio daleko lošiji nego što skačem danas, ali u tom trenutku sam samo u stvari shvatila da ja imam još toliko toga da pokažem i da jednostavno ne treba da se predam. I na kraju dolazim do toga da se ja sada, spremajući za Rio i sve ove godine unazad, posle svih osvojenih medalja, dolazimo do toga da se ja u Riju pojavljam kao jedan od favorita za najsjajnije odličje. Da li me to plaši? Ne plaši mi, apsolutno. Ne dozvoljavam sebi da bilo čiji pritisak bude veći od onoga, niti može da bude veći od onoga što ja od sebe očekujem. Sve te medalje koje sam do sada ostvarila jesu pokazatelj da smo mi u pravom trenutku apsolutno najspremniji što možemo da budemo. Naravno, olimpijada je jedno takmičenje sa kog mi nedostaje odličje i apsolutno ću učiniti sve da se domognem pobedničkog postolja. Ono što smo ostvarili ove godine, drugo mesto na svetskom prvenstvu i titula evropske prvakinje, jeste nešto što pokazuje da smo na dobrom putu da se spremimo za Rio, ali apsolutno smo to bez ikakvih emocija doživjeli i prošli, jer Igor i ja sve što smo naučili, sve što posjedujemo, sve što želimo, utkali smo u pripreme za ovo takmičenje i verujte nam da smo spremni za veliko delo. Vidim da se ljudi u poslednje vreme uvek pred veliko takmičenje bave kalkulacijama, obzirom da gledaju rezultate sa kojima devojke dolaze na samo takmičenje. Ako se vodimo time, ja imam trenutno 4. rezultat, ali ja se mnogo oslanjam na rezultate koje su skočene u svojim zemljama, pred svojim publikom i idealnim uslovima i mislim da su svi sportisti svesni prednosti koju domaći teren ima. Opet ono što mene nekako stavlja ispred većine tih devojaka, ja sad na svim poslednjim velikim takmičenjima, poslednje 3 godine ja sam ona koja je uvek konstantna na podijumu i večito među najboljima. To je moja prednost, to je moja mentalna snaga i one to vrlo dobro znaju, tako da što se mene tiče, vidim sebe naravno u finalu bez ikakvog problema. Ono sa kim ja želim da se upustim u borbu za najsjajnije odličje bit će Brittany Rees, aktuelna olimpijska šampionka i šestostruka svetska prvakinja. Biće devojaka naravno koja će biti tu oko rezultata od 7 metara, ali ono za šta se ja spremam to je daleko preko 7, tako da vidjet ćemo, bit će u svakom slučaju interesantno. Ja se nadam da će nas vremenski uslovi poslužiti, da će biti lepo vreme, da ćemo imati bar miran vetar, ako ne, u leđa, da ćemo uspeti da stvarno skočimo velike daljine i da to bude onako stvarno jedno od najboljih takmičenja u skoku u dalj poslednjih godina. Da, Ivana je mnogo toga rekla sad. Ja se neću ponavljati. Definitivno, jednu stvar želim da kažem.
koliko god sam ja učinio da od Ivana napravim bolju sportistkinju, toliko je ona učinila da od mene napravi boljeg trenera. I ovo bi trebalo da bude doktorska disertacija. Dobro, pošto se mnogi bave analizama i pitanje je postavljeno koliko će trebati se skoči za medalju na olimpijskim igrama, sigurno će morati se skoči preko 7 metara. Na poslednjem svetskom prvenstvu u Pekingu Ivana je bila treća sa 7.01, znači konkurentkinje su spremne da skaču preko 7 metara. Međutim, ovog momenta nas stvarno ne interesuju konkurentkinje, nas interesuje ono zapravo da Ivana u datom momentu skoči onoliko koliko je ona vredna, a stvarno je vredna puno da skoči. U sportu treba nekad imati malo sreće. Na zadnja dva svetska prvenstva dve Amerikanke su imale sreće da u poslednjim serijama skaču najbolje rezultate uz idealne skokove. Možda je vreme da sada i nas malo sreće pogleda i da mi u tom datom trenutku kad treba da odgovorimo na jedan izazov, imamo tu dozu sreće i da se popnemo na najviši stepenik. Što se tiče same konkurencije, moram ipak da ti kažem, postavio si pitanje, ne bih sada okolišam, Britney Rees, njoj dajemo sigurno da bude favorit ovih olimpijskih igara i moramo to prepustiti. Ivana je rekla, ona jeste šestostruka svetska prvakinja, 3 puta iz dvorane i 3 puta na otvorenom i aktuelna olimpijska šampionka. Kao takva ona mora biti stavljena na taj pijedastal i mora nositi to veliko breme. Međutim, nismo, kako bi ja rekao, međusobni skor između nje i Ivana je 9:6 u odnosu na Britney Rees, znači da Ivana zna da se takmiči sa njom i zna da i odgovara i to je zapravo najvažnije. Što se tiče ostalih konkurentkinja, ja vidim zapravo tu samo dve ozbiljne konkurentkinje koje znaju da takmiče na velikim takmičenjima, to su Jana Delovuč iz Amerike, koja je izuzetan borac, i Brooke Stratton, takođe jedna mlada atletičarka koja je izuzetan borac, međutim, bojim se da ona neće uspeti da se ponese sa bremenom olimpijskih igara, jer je jako mlada. Tu se nalazi jedna Sostein Moguenara, Nemica koja ove godine ima 7.16, međutim, nju jako dugo znamo i dobro je poznajemo i uglavnom nikada nije istrpela pritisak velikog takmičenja. Što se tiče ostalih takmičarki, neka od njih može da iznenadi, ali to je otprilike skok negde oko 7 metara, što bi zapravo donosilo samo bronzanu medalju, a nas ipak interesuje nešto više. Ajde, žeti da daleksi. Ajde, 2 sekunde, imamo lave, pa se popišeš. To nije,